Čaušić. Dobar centaršut, Mitrović! Gol! Pitanje je da li je Mitrović zakačio tu loptu uopšte, ali nema veze. Važno je da je ona završila u mreži na opšte oduševljenje svih na stadionu Gornjem Milanovcu. Srbija vodi sa 1:0. Pogledajte još jednom. Čaušić, Mitrović je krenuo na loptu. Ona je završila u mreži i čini mi se da je Čaušić strelac. Da vidimo još jednom. Da. U 7. nastupu za našu reprezentaciju. Evo još jednom tog centar šuta Čaušića. Čini mi se da Mitrović nije dirnuo loptu, ali je uticao na to da golman ostane ukopan na sredini gola, jednostavno neodlučan